Pazite sad ovo. Ovo je kuća gde ljudi žive. I pogled puca pravo na more. Ovde dole ti je kafanica. Živiš ovde i boli te stojko za sve. Kuliraš. Nikad zima nema, stalno toplo vreme. Gledaj ovo. Gledaj ovo. Boli te uvo za svetske probleme ili za bilo šta. Ovde koji zna šta je stepenice nekih, šta li je. Znači, zavidim ovim ljudima. Ovo je neki muzej, verovatno, bila je neverovatno nekada neka kuća, nekih buržuja. Ti ovo, one srednjovekovne uličice.